Razvojni program Evropski progres otvorio je juče nagradni likovni konkurs za učenike srednjih škola i gimnazija iz 34 opštine jugoistočne i jugozapadne Srbije na temu Evropa – mudar izbor. Konkurs se uz podršku Evropske unije i vlade Švajcarske tradicionalno organizuje već desetu godinu za redom, sa ciljem da podstakne kreativno stvaralaštvo među omladinom na jugu zemlje. Ovogodišnja tema ima za cilj da približi proces evropskih integracija omladini iz programskih opština, kako bi se prepoznale brojne prilike koje im Evropska unija pruža, kao i da ih podstakne da prepoznaju sebe kao aktivne učesnike ovog procesa. Od učesnika konkursa Evropa Mudar izbor očekuje se da na kreativan i originalan način predstave svoje viđenja razloga zbog kojih Evropska unija predstavlja Mudar izbor, kako za njih kao pojedince, tako i za celokupnu Srbiju kako bi mladi lakše prepoznali prilike i mogućnosti kojim se pružaju na putu evropskih integracija, Evropski progres je ove godine konkurs umrežio sa Evropskim dnevnikom, priručnikom za srednje škole, čije je svrha da učenicima na zabavan i informativan način približi sve relevantne teme u vezi sa Evropskom unijom. Stoga se od autora očekuje da kao smernice pri kreiranju radova koriste poglavlja dnevnika od kojih je svako posvećeno jednoj evropskoj temi. 12 najboljih radova koje bude odabrao stručni žiri naći će se na stranicama kalendara Evropskog progresa za 2017. godinu. Autori će biti nagrađeni laptop i tablet računarima kao i mobilnim telefonima. Škola koja bude proglašena za najbolju na osnovu ukupnog broja i kvaliteta svih podnetih radova kao i predanosti u organizaciji internog školskog takmičenja bit će nagrađena sa laptopom, projektorom i pratećom opremom. Konkurs je otvoren do 17. novembra 2016. godine, a proglašenje pobednika, dodala nagrada i promocija kalendara bit će organizovani krajem decembra.